U narednim minutima preći ćemo na političku rubriku današnjeg izdanja Kurira. Čuli ste već od početka naše emisije da srpski narod sa Kosova i Metohije danas u 12 časova održava u Kosovskoj Mitrovici veliki protestni i opštenarodni skup, a više detalja o ovome ovoga jutra ima naš dopisnik Darko Mirković. Darko, koji je povod protesta i šta kažu organizatori, šta je krajnji cilj? Olja, povoda ima mnogo, posebno posljednjih možda mjesec i po dana, ajde da krenemo redom od upada u poštu u Goraždevcu, od upada u srpske opštine pre svega i u opštinu Dragaš. I kao posljednja, čini mi se, šlag na tortu je odluka takozvane Centralne banke Kosova o ukidanju platnog prometa, zabrani upotrebe dinara. To su, kažem, samo neki od razloga zašto su Srbi danas odlučili upravo ovde na gradskom šetalištu, tačnije na trgu braće Milića u Kosovskoj Mitrovici, da održe miran protestni skup, kako su rekli, ali da pošalju poruku svetu, jednostavno da se ne slažu sa svim onim stvarima koje u ovom trenutku dolaze iz Prištine. Organizator skupa i udruženje penzionera Kosova i Metohije, gospodin Vesko Stojković, je nešto ranije u izjavi rekao da ova uredba svakako pogađa sve ljude. Međutim, čini mi se i on sam ističe da se nekako najviše odražava upravo na staračka domaćinstva, ljude koji su zaslužili svojim mukotrpnim radom penziju, a sada dolaze u situaciju da ili ne mogu da podignu taj novac, ili ako mogu, moraju da idu put Raške kraje ili drugih gradova u Srbiji da bi podigli novac, jer ako ostane ova uredba na snazi. Očekuje se veliki broj ljudi ovde na gradskom šetalištu, tačnije na trgu braće Milića. Ono što je posebno interesantno, imamo informaciju da će biti organizovanog dolaska i drugih srpskih sredina, tako da treba očekivati da se pošalje jedna jasna poruka i Evropi i svetu šta se dešava sa srpskim narodom na teritoriji Kosova i Metohije. Na drugoj strani, moram da naglasim u ovom trenutku, bar što se tiče severnog dela Kosovske Mitrovice, primetne su malo jače snage KFOR-a i pojačano je prisustvo Euleksa. Za sada nisam primetio pojačano prisustvo Kosovske policije, ali treba ga očekivati negde oko podneva, tačnije u 12 sati kada je zakazan početak skupa. Olja. Dobro, Darko, pratit ćemo to i dalje i svakako ćemo imati više informacija i od 12 časova u našim narednim informativnim emisijama. O tome ćeš nas i ti izveštavati. Hvala ti mnogo na ovim informacijama. A mi ćemo razgovor u vezi sa, između ostalom, i ovom temom, ali i sa diplomatskim pobedama Srbije i uspesima u prethodnom periodu. O tome ćemo razgovarati u narednim minutima sa gošćom redakcije. Sa mnom u studiju ovoga jutra je Milica Đurđević-Stamenkovski, predsjednica stranke Zavetnici. Dobro jutro, hvala vam. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Svakako je centralna tema ovih dana pitanje Kosova i Metohije, ali evo da počnemo od ovog skupa koji je najavljen za danas u 12 časova u Kosovskoj Mitrovici. Da li imate uopšte utisak, nekakav osjećaj da će se i ovim skupom nešto postići? Da li mislite da će se ta poruka našeg naroda čuti u međunarodnoj zajednici, sve ovo što se tiče antisrpskih poteza koje Kurti preduzima u prethodnom periodu, da li bismo mogli očekivati nekakve reakcije? Pa najpre veoma je značajno što Srbi na Kosovu i Metohiji, bez obzira na višedecenijski teror i progon i na sistematsko kršenje ljudskih prava kojem su izloženi, pokazuju da žele da se bore da ostanu na svojim ognjištima, da žele da istraju u borbi za očuvanjem svojih osnovnih ljudskih pa i političkih prava, zašto da ne, to su prava koje im pripadaju. Taj događaj danas ne možemo posmatrati van konteksta onoga što se dešavalo na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, jer nema dileme da to jeste bio jedan korak koji je ohrabrio srpski narod na severu Kosova i Metohije da mobilišu svoje snage i da organizuju današnji skup, jer prepoznaju da je sada taj trenutak kada treba glasno progovoriti na svim instancama i kada treba ukazati da ono što radi Albin Kurti jeste sistematsko kršenje ljudskih prava i delovanje koje ima oblike genocida. Jako mi je važno da samo u nekoliko rečenica prokomentarišem sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi smo godinama unazad, kao Srpska stranka Zavetnici, pozivali na to da Srbija izađe na onaj teren gde može zaštititi svoje državne i nacionalne interese. Očito iskustvo pokazalo da poligon koji je Evropska unija predvidela za pregovore nije bio teren na kome je Srbija mogla da zaštiti čak ni minimum svojih državnih i nacionalnih interesa, jer ukoliko biste sada analizirali sve sporazume koji su potpisani od početka pregovora i njihovog izmeštanja pod okrilje u Evropsku uniju, došli biste do zaključka da mi doslovno apsolutno nismo dobili ništa. Dakle, Srbija je kupovala vreme,
ali sa druge strane bila suočena sa razgradnjom državnih atributa na Kosovu i Metohiji i jednu po jednu polugu suvereniteta je gubila u našoj južnoj pokrajini, a sve ono što je Srbiji obećano za uzvrat nije do sada ostvareno. Pa čak nije garantovan ni mir, ni bezbednost za naše sunarodnike. Što smo videli, nažalost. Tako je. Dakle, ako smo mi to sve radili motivisani željom da naši ljudi žive u miru, u elementarnoj stabilnosti, u prilikama koje su dostojne života u 21. veku, vidimo da čak ni to nije obezbeđeno. Jer mi moramo da shvatimo da mi imamo posla sa velikoalbanskim separatizmom, koji je nezajažljiv, koji ima mnogo šire ambicije i taj projekat ima mnogo veće razmere od onoga što je danas teritorijalni opseg Kosova i Metohije. I u tim svojim ambicijama oni pre svega žele etnički čisto nezavisno Kosovo. Tuđman je želeo da Srbe svede do 3%, ali tako u današnjoj Hrvatskoj, a Albin Kurti očigledno želi i manje od toga. Na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija vi imate priliku da ipak čak i one države koje su priznale nezavisnost lažne države Kosovo suočene sa fokusom svetske javnosti, jer gledajte, ne mogu oni na toj sednici da se ponašaju onako kako se ponašaju tokom zatvorenih sastanaka njihovi predstavnici. Dakle, ipak je tu fokus međunarodne javnosti uperen ka njima. I na toj sednici su gotovo sve članice, sa izuzetkom Velike Britanije, koja tu nije bila dovoljno konkretna, mada opet nismo iznenađeni, jel tako, to iznenadilo bi nas da je drugačije, ali čak i Velika Britanija u jednoj meri bila uzdržana, ako ništa drugo barem nije podržala Kurtijevu nameru da ukine dinar. I sve članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija su prvi put imale jedan vid konsenzusa i rekle ne, to nije u redu, to bi ostavilo trajne posledice, to jeste u izvesnoj meri diskriminacija srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, otežava njihov život. I gledajte, mi smo pod okriljem Evropske unije sve vreme govorili o terminima normalizacija odnosa, uspostavljanje dobrosusedskih, neki su čak i te termine koristili, pa suživot Srba i Albanaca, ali tako. A sa druge strane, tamo ništa nije bilo normalno i ništa nije bilo u skladu sa onim što se promovisalo da treba da bude. A vi sada prvi put stvari nazivate pravim imenom i Srbija je pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija u ono što se dešava na Kosovu i Metohiji prvi put nazvala pravim imenom. Naš narod dole živi u apartheidu, naš narod je najugroženija etnička grupa u čitavoj Evropi, najmanja stopa povratka raseljenih lica je upravo na Kosovu i Metohiji. I oni koji se vrate su izloženi takođe tom teroru. Tako, skidaju im vrata sa kuća, gase struju, ali tako. Znači oni ne mogu da imaju ono što podrazumeva svakodnevnicu. I samo da zaključim zašto je ovo značajno. Ambasadori Narodne republike Kine i Ruske federacije ovde u Beogradu su rekli da je sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija prvi korak i prva faza ka vraćanju pregovora pod okrilje Ujedinjenih nacija. Dakle, ovo ne treba da bude jedna epizoda. Mi moramo da istrajemo. Mi moramo da insistiramo na tome da smo mi uložili sve napore da u Briselu postignemo kompromisno rešenje. Ali da je za njih kompromis brisanje Srba sa Kosova i Metohije, da je za njih kompromis ukidanje srpskog dinara, da je za njih kompromis nezavisno Kosovo, i to etnički čisto nezavisno Kosovo. Dakle, definicija njihovog kompromisa je da Srbija se odrekne svega i da prihvati da oni Srbi koji žive tamo su državljani neke republike Kosovo koji treba da poštuju isključivo njene zakone, njen ustav i njene standarde. Dakle, insistirati na vraćanju pregovora, jer smo pokazali sada kako izgleda kada se istrči ipak na teren gde je mnogo teže da se pojave neke briselske birokrate koji će da pod često i pod uticajem i novca, jer pitanje su mnogi lobisti koji se oslanjaju na sredstva koje Albanci ulažu u te lobby grupe, koji će tu da provode neke svoje interese. Ovo je ipak mnogo, mnogo ozbiljniji nivo komunikacije koje nam potrebno. Da, mnogi analitičari su istakli da je ponovo vraćeno svetlo na rezoluciju 1244, budući da je to dokument koji je usvojen upravo na Ujedinjenim nacijama na Savetu bezbednosti i da je sada to nešto na što je vraćen fokus i nešto na što bi trebalo da se obrati mnogo više pažnje. Ali vi ste evo sada u prethodnom odgovoru rekli da svi ovi potezi koje Kurti sprovodi u prethodnom periodu su zapravo sistematsko kršenje ljudskih prava. I mnogi bi se složili sa tim i to je činjenica zapravo. Međutim, mi smo imali prilike juče Kurtija da čujemo u
jednom video obraćanju na srpskom jeziku da je reč o lažnoj kampanji protiv odluke takozvane Kosovske centralne banke. Na to je reagovala i Kancelarija za Kosovo i Metohiju i u saopštenju se navodi da Srbi na Kosovo i Metohiji neće nikakvu šarenu lažu i propagandu Kurtija, već žele svoje plate i penzije koje su mukotrpno zaradili, a Kurti je rekao da to niko nije ni onemogućio, ni Srbiji, ni Srbima na prostoru Kosova i Metohije. Pa kako, da li uopšte mislite da bi Kurti mogao da odgovara za ove opasne i lažne optužbe, dakle da je reč o jednoj lažnoj kampanji koja se vodi protiv ove odluke? Pa gledajte, njega ni slučajno ne treba podcenjivati. I sve ono što bismo mi o njemu mogli da kažemo sa punim pravom, s obzirom na to da je reč o terorističkom delovanju, zašto je on bio i procesuiran pred našim organima svoje vremeno, kada smo kao država delovali na prostoru Kosova i Metohije. Bez obzira na to, on vrlo vešto pakuje to sve u određene celofane, trudeći se da održi imidž čoveka koji želi dogovor. Ali ne možete samo suditi o nekome na osnovu toga šta govori, nego šta radi. Dakle, pogledajte kakav je bilans kada su u pitanju incidenti na Kosovu i Metohiji za vreme mandata Aljbina Kurtija. Za 60% je poraslo nasilje nad Srbima na Kosovu i Metohiji u odnosu na vreme kada su paradržavnim institucijama rukovodili oni koji su nosili uniformu UČK. Dakle, on je u tom smislu uspostavio režim koji je svirepiji od onoga koji su kontrolisali Hašim Tači i Ramuš Haradinaj. To je neverovatno. A za sve to vreme on govori o ljudskim pravima, o demokratskim tekovinama, o Kosovu kao najmlađoj demokratiji u Evropi, kao progresivnoj demokratiji, kao onoj koja prati zapadne standarde, koja želi članstvo u Evropskoj uniji, koja je na tom putu zapaženo napredovala. A vi kada pogledate kako izgledaju ljudska prava, i ovde ne govorim samo o Srbima i nealbancima, nego kada pogledate stanje ljudskih prava za celokupno stanovništvo na Kosovu i Metohiji, vi ćete se suočiti sa tim da tamo ne postoji ni deo demokratije i da svi oni koji su potencijalno želeli da budu lojalni državi Srbiji su sankcionisani iz društva. Dakle, Aljbin Kurti je, nema dileme, ekstreman u svojim stavovima, a još ekstremniji u svom delovanju. I iskustvo je pokazalo da mi od njega ne možemo očekivati bilo kakav razgovor koji može doprineti bilo čemu. Dakle, on Srbe na Kosovu i Metohiji drži kao taoce. I reč je bukvalno o otmičaru. Ali o otmičaru koji čak nema nameru ni da posle tih pregovora pusti te taoce, nego otmičaru koji će glumiti da pregovara, a zapravo njegov cilj je da sa tim taocima završi na potpuno drugačiji način. Mi kada o ovome govorimo, mi nismo svesni koliko je teško našem narodu na Kosovu i Metohiji koji ne zna na koji način će mu biti isplaćene plate kojima kupuje hleb, mleko, pelene, kojima kupuje knjige za decu, znači kojima kupuje nešto što i mi ovde ali tako pribavljamo na svakodnevnom nivou. Mi nismo svesni kako izgleda ta noćna mora. Mi nismo svesni kako izgleda kada uveče legnete da spavate i ne znate sutra pod kojim okolnostima ćete se probuditi i uopšte da li ćete se probuditi. I kako izgleda kada vam dete ode u školu i strepite da li će ga neko zateći na ulici, kamenovati, kundacima udarati ili doživeti bilo šta što su doživeli naši najmlađi su narodnici na Kosovu i Metohiji nebrojeno puta, za što niko nikada nije odgovarao. Dakle, mi smo ovde adaptirani na nasilje koje se njima dešava ovde. Nama više nije vest da su Srbi na Kosovu uhapšeni. Nama više nije vest da je ta njihova lažna policija negde upala, nekom nešto razrušila, zatvorila. To je ovde postalo nešto što se podrazumeva. I kada vi dođete u tu situaciju stanja svesti, da se vama podrazumeva da neko vaše sunarodnike maltretira, bije, progoni, da ih dovodi do stanja koje je više neizdrživo. Jer ti ljudi su ostali tamo upreko svemu što se desilo. I ti ljudi da su želeli da napuste svoje ognjište, oni bi to već uradili. Ali Milice, mislim da se svest malo promenila. Možda zbog svakodnevnih razgovora, možda zbog svakodnevnih apela u vezi sa tim što se dešava sa našim narodom na prostoru Kosova i Metohije. Mislim da se svest ipak malo promenila, pa čak i u Beogradu, koji je nekako bio krajnje izolovan od svih tih događaja tamo. Ali šta i kada promenimo svest, šta možemo da uradimo da promenimo kvalitet tog naroda tamo kada su oni izloženi jednostranim potezima prištinskih vlasti? Slažem se, ali to stanje svesti je veoma značajno. Dakle, vi u ovoj eri informacija, informacionog rata i vodite i bitku za svest. Vi se sećate kada je goreo Notre Dame. Srbija je plakala i skupljala novac da pomogne. Ljudi su kačili fotografije solidarnosti sa Francuskom. Nama je gorela jedna od najlepših crkava, Bogorodica Ljeviška, koja je vršnjakinja Notre Dame-skoj crkvi.
gorali su svetinje koje su starije od Notre Dame. Zašto ovo govorim? Ni na koji način ne smatram da civilizacija ne treba da jadikuje nad spaljenim Notre Dame-om. Ali nama se to desilo u našoj kući. I mi kao da to još nismo osvestili. Ja ovde ne govorim o tome da li se ja izdvajam iz toga ili vi ili bilo ko. Svi smo sa tim suočeni. I naravno da dolazi do određenog otrežnjenja. I naravno da dolazi do određenog stepena rasta solidarnosti. I naš narod je brinuo o Srbima na Kosovu i Metohiji, ali zbog te učestale agresije koja toliko dugo traje i koja je izmorila ljude, došli smo do toga da ćete sresti u našem društvu ljude koji će reći: dajte više to Kosovo da pustimo, pogledajte koliko to već traje, pa možda nam se skinu sa vrata. Dakle, vi ćete naići u razgovoru sa ljudima u nekim sredinama u Srbiji i na takve komentare. Ali ljudi treba da shvate da to što nešto dugo traje ne daje im za pravo da mi na to treba da pristanemo. To je pod jedan. A pod dva, tu neće biti kraj. To je suština. Kraja nema. Nikada Srbija za njih neće biti dovoljno mala da ne kažu u redu, sad je... Sad više niste velika Srbija. Dakle, sve i da se svedete na granice iz Berlinskog kongresa. Opet će reći, pa dobro, ali možda treba razmotriti, recimo, ne znam, pitanje istočne Srbije. Znači, to je u nedogled, u nedogled. Zato je važna konsolidacija, zato je važno nacionalno jedinstvo po pitanju Kosova i Metohije. I ponavljam, zato je važno da nam Kosova i Metohija ne budu kamen spoticanja, nego kamen temeljac. Kada tako budemo gledali, imat ćemo respekt. Pa evo, kao što ste rekli, u nekom delu našeg društva postoji taj stav da je Kosova i Metohija kamen oko vrata, ali postoji taj stav i u našem političkom životu. I sada kada ste rekli da treba da postoji određena doza jedinstva, jasno nam je da ne postoji, zato što smo imali prilike da vidimo da su Kurti i Dragan Đilas učestvovali na panel diskusiji u Skoplju zajedno. Pa šta mislite da je krajnji cilj ovog susreta? Kakvu poruku su obojica želeli da pošalju ovim potezom? Ja zaista ne mogu da opravdam učešće Dragana Đilasa na tom forumu. Naprotiv, biću slobodno da kažem da je reč o nezapamćenoj sramoti koja će ući u anale naše političke istorije, ali naravno ne linijom ponosa. Očito da jedan deo opozicije, s obzirom na to da naravno se i njihovim delovanjem diriguje s polja, je dobio zadatak da sada popravi imidž Aljbina Kurtija. I šta je tu zapravo cilj? Ajde da budem vrlo jednostavna. Oni hoće da pošalju poruku da kada bi oni došli na vlast, oni bi s njim razgovarali. Dakle, oni hoće da pokažu, pa evo, kada bismo mi bili izabrani, videli biste kako bi se ti razgovori bolje posložili, kako bismo se mi lako dogovorili, i šalju poruku na neki način i Zapadu. Mi smo tu da ukoliko dođemo na vlast, odnosno ukoliko nas vi postavite, mi smo tu da pristanemo na sve ono na što ova vlast, recimo, nije želela da pristane. Dakle, mi smo vam tu pouzdaniji, mi smo tu spremniji da idemo dalje. I na kraju krajeva, ako vi u ovom času sinhronizujete dve aktivnosti, jedna se zove rezolucija Evropskog parlamenta, a druga se zove Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Evo, pogledajte uporedo ta dva koloseka. Zamislite situaciju u kojoj Srbija ide pred sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na jednu od najvažnijih sednica u poslednjih 20 godina da brani svoje interese i da progovori o genocidu koji se dešava na našim narodom na Kosovu i Metohiji. A paralelno sa tim, neko se bori da u Briselu usvoje rezoluciju u kojoj će vašu zemlju oblatiti po svim nivoima. Dakle, gde će se najmanje baviti izbornim procesima, nego će se baviti spoljnom politikom, unutrašnjom politikom, ljudskim pravima. I to ko da se bavi ljudskim pravima? Oni koji nisu progovorili, ni slovo potrošili na kršenje ljudskih prava nad Srbima na Kosovu i Metohiji. Zamislite vi taj stepen licemerija. Znači, vi rušite ugled svoje države zarad svojih političkih interesa. Ja mogu da razumem da postoje politički ostrašćeni ljudi. Ja mogu da razumem da je neko želi da dođe do smene vlasti. To je potpuno legitimno i svaka opozicijona stranka želi smenu vlasti. Teži tome ili bi trebalo? Tako je, trebalo bi da teži. To je neka logika, to vam je, kako da vam kažem, to je šablon. Ali vi morate da znate da nemate prava, da nije legitimno, da vi svoju državu potkopavate i da vi više mrzite, recimo, Vučića nego što volite Srbiju. To je naprosto jedna vrsta patologije. Ja to ne mogu da opravdam. Ma kako to danas nekome zvučalo. Zato što kada prođe sve ovo, svi smo mi prolazni. Srbija je večna. I svi mi treba ipak na kraju će suditi onome što smo mi uradili za svoju zemlju, a ne onome što smo jedni drugima uradili. Jer da li je danas patriotizam napasti samo vlast? Ja nisam sigurna da je tako. Danas je patriotski upozoriti vlast kada greši, kada popušta, kada pravi poteze koji nisu dobri. Ali nije patriotizam samo
reći da želim da vas rušim po cenu da se udružim i sa crnim đavom. A ako ne delujete tako, onda ste na meti tog drugog dela opozicije, evo konkretno vi i vaša stranka. To je, ja živim bilo... s tim godinama. Pa dobro, jasno mi. Da. Ali za kraj našeg razgovora u ali, dva minuta... Samo da vam kažem, ne daj Bože da me oni hvale. Eto, ja to tako vidim. Jer onda bi značilo da sam ozbiljno zastranila. Jer ako me hvali neko ko ne voli Republiku Srpsku, ko ne poštuje Srbiju, ko vrlo tendenciozno govori o pitanju Kosova i Metohije, sugerisati da ga treba odstraniti, onda kada bi iz tih krugova dobila pohvala, ja bi se zaista dramatično zabrinula. Tako dobro, ali iskreno da budem, to onda ni ne vodi ka nekom razvoju dijaloga, na primjer u Skupštini. Videli smo kako je izgledalo konstituisanje sednice. Dakle, tu nema dijaloga, nego će svako svoju priču i imaćemo očito haos ponovo na sednicama. Ali evo samo za kraj, kada je reč o konstituisanju Skupštine grada Beograda, zakazano je za 19. februar, jel to onda znači da je dogovor o vlasti u Beogradu na pomolu, jer se spominjalo, dakle, pitanje da li izaći na nove izbore, i Nestorović u toku jučerašnjeg dana rekao da on misli da bi trebalo ponoviti izbor u Beogradu, jer kako on kaže, ova lista na ponovljenim izborima bi ostvarila mnogo lošiji rezultat, odnosno lista Srbija protiv nasilja. Šta mislite da je sada rešenje? 19. februar, kraj te priče. Pa, znate šta, postavlja se pitanje šta bismo dobili ponavljanjem izbora. Ukoliko bi se nešto dobilo izbore, treba u svakom slučaju ponoviti. Izbori će se ponoviti ukoliko nema većine. I to je jasno. Ukoliko ima većine, izbori se neće ponavljati. Ja zaista nemam tu informaciju, vrlo rado bih je sa građanima podelila, jer znam da je cijela bitka za Beograd postala ključni momenat cijelog izbornog ciklusa. Mislim da svi akteri na srpskoj političkoj sceni treba da pokušaju da sada, svi oni koji su osvešćeni, koji imaju odnos prema zemlji, treba da sada pokušaju da postignemo neki nivo političke stabilnosti. U politici ne možete uvek da uspostavite najidealnije rešenja, to svi znaju. Ali dajte da barem uspostavimo najmanje loša. I ako u ovom času mi imamo sve ove okolnosti sa kojima se zemlja suočava, ja bih, recimo, na mesto državnog rukovodstva pozvala na jedinstvo svih državotvornih snaga. I svako ko ne želi to, i svako ko ne prepoznaje da je taj trenutak došao, neka se zapita kakav je njegov odnos prema Srbiji, a na kraju krajeva to će građani oceniti na sledećim izborima, jer u ovom času vi možete održati i opozicioni žar i opozicionu kritiku, ali postoje teme gde moramo da pokažemo jedinstvo. Ne može Srbija da se bori pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija da Srbi ne budu izloženi genocidu, a da neko iz naših redova sa srpske političke scene za to vreme pruža legitimitet Kurtiju, recimo u Skoplju na panelima. To naprosto spada u domen antidržavnog delovanja. Zato treba okupiti sve državotvorne snage, uspostaviti političku stabilnost i izdržati sve ove pritiske, a zašto da ne i krenuti u ozbiljnu aktivnost diplomatsku i pokazati da Srbija i nije savijena kičma. Hvala vam najlepše. Hvala vama, bilo mi zadovoljstvo.